Uvek je veliko zadovoljstvo kada imamo priliku da predstavimo mlade, uspešne ljude koji sami pokreću inicijativu i doprinose tome da donesu neke pozitivne primere u lokalnoj zajednici. Jednu takvu priču imamo i sada, govorimo o predpremijeri predstave Treći svetski rat koja je najavljena za 2. jul u Niškom pozorištu Lutaka. O čemu se tu radi, šta ova predstava znači i kakvi su utisci, šta publika može da očekuje, to je tema današnjeg razgovora, a moj sagovornik je Uroš Milojević, producent i glumac. Uroše, pre svega hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Uvek nam je zadovoljstvo. Hajde onda za početak samo da uvedemo gledaoce u ovu priču, ali da im ne otkrijemo previše, već samo da zaintrigiramo zbog čega bi trebalo da dođu na predstavu. Da, prvo da, još jednom stvarno hvala na pozivu i drago nam je što se i vaš magazin uključi u promociju naše predstave, jer nam je promocija zaista jako važna. Koje je samo bilo prvo pitanje? Šta publika može da očekuje i da probamo neke, bar najosnovnije stvari da kažemo u predstavi? To je komedija, to je tekst koji je napisao Ivan Lalić pre skoro tačno 20 godina. Taj tekst je vrlo uspešno igran u mnogim pozorištima u Srbiji, pre svega u Zvezdara teatru. I onda smo se mi odlučili da napravimo opet tu predstavu. Neka vrsta remake-a. Pa, neka vrsta remake-a, da. Tako je i sam mikser House-u koji će biti premijera predstave 4. jula najavio. Tako da, odlučili smo se da napravimo jednu komediju, s obzirom da je tekst žanrovski komedija i komedija situacije i komedija zabune. Želeli smo da se, pre svega mi, glumci, mladi, dobro provedemo dok radimo ovu predstavu, a samim tim, duboko verujem i ja i sve moje kolege, u to da će se zabaviti i publika. Da, ali ono što je najvažnije, svi ste vi tu mladi, uglavnom ste tu slična generacija. Kako ste uopšte došli na ideju da se sami okupite van neke institucije, vi niste u pozorištu, u Narodnom pozorištu, niti u nekoj bilo kojoj drugoj organizaciji, svi zajedno, kako je došlo do te ideje? Život nas je naterao. Kažem, dobili smo ideju da jer mnoge kolege iz ove predstave nisu ni u ansamblu, kažem, postoji jedan glumac, Toma Bibić, koji jeste u ansamblu pozorišta Lutaka, ali ostali nisu ni u ansamblu Narodnog, ni u ansamblu pozorišta Lutaka. S obzirom da smo mahom svi iz Niša, mislim na svoje kolege i na sebe, smo želeli da napravimo, mislim koliko god to zvuči onako parafrazirano, nišku priču. I onda su se tako stvari dešavale, zaista moram da kažem pozitivno, krajnje pozitivno po nas, gde smo mi krenuli u jedne male ideje, a došli, pa mogu slobodno da kažem sad već do ovde da najavimo predstavu koja je predpremijera za koliko 6 dana, u ovom trenutku za 5 dana. Tako da, to je bilo to. A što se tiče mladih, da, zajedno smo se odlučili da to budu pre svega mladi ljudi koji su naravno završili fakultete, tu su moje kolege sa akademije na kojoj sam studirao ja, to je Fakultet umetnosti Priština Zvečan, Svetlana Milenković, Ivana Pavlović, zatim Stefan Ogdenović, Toma Bibić koji je u pozorištu Lutaka, ali je kolega koji je isto sa naše akademije, i Bratislava Milić, ne znam da sam nekog izostavio, i Miša Stanimirović koji je takođe iz Niša, i to je negde bila inicijalna kampisla, da to budu pre svega ljudi iz Niša, pa čak i spoljni saradnici, mislim autorska ekipa ove predstave, gde, ne znam, ljudi koji su radili grafički dizajn u predstavi i koji su nam zaista, svi koji su u ovom projektu izašli maksimalno u susret na svim poljima. Ti ovdje imaš jednu specifičnu ulogu, u isto vreme si producent i glumac. Znamo, to zvuči kao fraza kada te neko pitali kako je li to teško da se uklopi ili nemaš problema sa tim. Sad će ovo da zvuči kao fraza, moj odgovor. Ja mnogo volim ovaj posao, zaista, najviše na svetu. Mislim da bi bilo suludo da ga ne volim, s obzirom na to koliko, ja bih rekao, malo godina imam. Tako da, mislim, teško je u nekim momentima kada nas je mnogo, ima nas otprilike, ne otprilike, ima nas tačno 29 u celoj autorskoj ekipi, pa onda ponekad ume da bude teško u komunikaciji, ali ne, mislim, nije teško, zato što stvarno nas doslovno sve, i
glumačke ekipe i reditelj koji je Dejan Gocić vuče, zaista, zaista jaka pozitivna energija koja ne može uopšte da se graniči sa bilo kakvom dozom sujete ili ne znam, sujeta stvarno u nama u ekipi ne vlada ni u jednom trenutku. Tako da nam je zaista jako interesantno i na samim probama i u samoj organizaciji svega što ima veze sa predstavom. I onda to sve verovatno još više olakša da ceo proces. Pa da, sem što spavam u prosjeku po 3,5 sata... To možemo da zanemarimo. To možemo da zanemarimo, ali da, olakšava maksimalno, zato što, kažem, tu je dosta moj kolega sa klase na kojoj sam bio i ja, tako da se mi zaista već u startu dobro znamo. Znamo kako jedni drugi, ono, funkcionišemo na sceni jedni prema drugima, ovaj, tako da, da, apsolutno olakšava stvari, jer smo svi baš lepo, ono, zagrizli da radimo. A i uživamo u tome što je komedija, tako da iskreno se nadamo i želimo da će publika. Pomenuli smo 4. juli u Mikseru u Beogradu, možemo da kažemo da li će nakon toga još biti igrano još negde, da li možemo da očekujemo možda i u redovnom programu Narodnog pozorišta ovu predstavu? Predpremijera je 2. jula u pozorištu Lutaka u Nišu u 19:00. Premijera predstave je u Mikser Hausu 4. jula u 21:00. I moram samo da dodam da smo se dogovorili da igramo za miksalište. Tako da se ova predstava 4. jula igra u potpuno humanitarne svrhe. To je jedna stvar. Druga stvar, pitanje oko gostovanja. Rešavamo čim budemo završili sa premijerom u Beogradu. I onda se premijera predstave u Nišu. S obzirom da ovo tretiramo kao predpremijeru 2. jula, premijera predstave se očekuje negde na početku sezone, gde će predstava kasnije biti na redovnom putanju Niškog narodnog pozorišta i u to ime moram da se zaista zahvalim i to u svakoj izjavi i kažem i zaista to i mislim, veliko hvala i upravniku Narodnog pozorišta Ivanu Vukoviću i upravnici Lutkarskog pozorišta Ivani Savić koja naše predstave radi i scenografiju, tako da zaista nam je mnogo ljudi nesebično izašlo u susret. Puno sreće u nastavku i nadam se da će ovo biti jedna uspešna premijera i da ćemo eto, kasnije redovno gledati ovu predstavu u Narodnom pozorištu. Sigurno ćete gledati, a da li će biti uspešna, kažem, duboko verujemo svi, svi u to. Da. Verujemo da hoće još jednom puno sreće. Hvala. Ivana Pavlović u predstavi Treći svetski rat tumači lik etnomuzikološkinje Marije. Ivana, hvala na izdvojenom vremenu i hajde onda za početak da kažemo kakav je to lik i šta publika može da očekuje. Ja igram lik etnomuzikološkinje, žene koja je bez zaposlenja, udata za biznismena Borisa. Od nje možemo da očekujemo dosta toga da puno prvo smeha. Ona kao i ostale likove u komadu ima isti problem, a to je ljubomora, što je i tema ovog komada. Odatle proizilaze različite situacije u komadu i gde publika može da vidi različite karaktere i različite situacije iz kojih proizilaze, da vide njihove karaktere, prosto njihove probleme, da ljubomora ništa ne može da donese lepo. Tako da, eto, to je nešto što bi mogla da očekuje da ne otkrivam mnogo. I sasvim dovoljno da malo zaintrigiramo publiku da dođe. Kakvi su do sada bili utisci, evo već dosta dugo se pripremate, probe su redovne, kakvi su utisci, šta je ono što je najznačajnije, što možete da izdvojite svi? Da, pripremamo se jako dugo i posvećeno smo radili na ovoj predstavi. Moji utisci su stvarno divni, u ekipi se osjeća pozitivna energija, radna atmosfera, svi puno radimo, trudimo se, tako da ja zaista nosim sjajne utiske sa ove predstave i cijela ekipa je pre svega pozitivna, puno radimo. Ja nisam jedina iz ekipe, odnosno i moja koleginica iz Niša, bio je ideja mog kolege Uroša Milovića da u ovom projektu rade mladi glumci i pre svega iz Niša, ali je pozvao i moju koleginicu i mene. Tako da sam zaista onako, baš smo i mene lepo prihvatili i sjajno. I verovatno to što ste svi mladi i približno isti godina još više olakšava ceo taj posao. Naravno, da.
A kako je sada vi to gledate kada uporedite svi vi sa onom originalnom postavom koja je 97. igrala, 96. tako, 96. 7. Tu je zaista bilo nekih legendarnih glumaca u toj tako. Prvoj postavi. Koliko se svi vi ugledate na njih ili pokušavate da ostavite neki lični pečat? Pre svega se mi trudimo da ostavimo svoj lični pečat. To je jedna kultna predstava gde su igrali velikani našeg glubišta. Vesna Trivalić, Dragan Nikolić, Dragan Drogarić, Dragan Jovanović, Ana Sofrenović, Bogdan Minković, to su sve velike imena u našoj kinematografiji, tako da je pre svega velika odgovornost nas, mladih glumaca, ali ja se nadam da nećemo razočarati publiku i da će se naš trud i ono što je cilj naše komada i pre svega cijelog ovog projekta biti dobar rezultat. I poklon da nama, glumcima, i poklon našoj publici da bude dobra predstava. I ukoliko treba sada da pronađemo jednu poruku i da to bude neka vrsta poziva zbog čega ljudi treba da dođu drugog u pozorište Lutaka i da isprate predpremijeru ove predstave. Publika treba da dođe drugog zato što da bi čula našu poruku, ne treba biti ljubomoran, to je pre svega, i da se lepo zabave uz puno smeha i da opet naša predstava oplemeni na neki način i da rešimo neke svoje probleme. Hvala Ivana i nadam se da će i ova tvoja uloga i naravno cijela predstava biti jako uspešna i da će publika biti zadovoljna na kraju. Nadam se, hvala. Toma Bibić u predstavi Treći svetski rat tumači lik Alekse, jednog policajca. Šta taj lik donosi i šta još drugo Toma Bibić ima da nam poruči, o tome sada razgovaramo sa njim. Hajde onda za početak prvo da kažemo koliko je ova predstava značajna i koliko je bitno to što se mladi ljudi okupljaju, preuzimaju inicijativu da na ovaj način rade nešto novo. Da, kada se nekome u karijeri desi da ga mlade kolege pozovu da bude deo projekta, to nije samo laskanje, nije samo zadovoljstvo, nego je velika čast i velika odgovornost. Mlade kolege treba uvek podržavati i uvek, mislim da ću uvek raditi sa mladim ljudima, jer je odatle svako treba da crpe energiju, uvek su to nove ideje, vidimo kako razmišljaju, nove tendencije, i ne samo u teatru, nego generalno u umetnosti. A kada se tako nekome desi, onda je to najdivnija stvar i ja sam trenutno jako srećan, ponosan i mislim da šaljem neku energiju fenomenalnu i da njima dajem isto vetar u leđa i oni meni i zajedno tako pravimo jedan divan projekat. Ja svim svojim kolegama, čak i ovim mladim, želim da ih mlađe kolege zovu u projekat, a naravno i svim svojim kolegama iz teatra trenutno isto želim da se što pre osmele u ovakvim projektima, jer je zaista, zaista velika čast i fantastično uživanje. I kako izgleda jedan prosečan, običan dan na probi? Prosečan dan izgleda jako naporno i verujem da će posle ovoga mnogi kao, a vi glumci samo nešto kukate i šta radite, ali uglavnom ceo dan provodim u pozorištu. Pritom ja sam imao tu sreću da paralelno radim i projekat u svojoj matičnoj kući, u pozorištu Lutaka u Nišu, tako da dva projekta izbacujem, žongliram, ne znam kako sve to nekako hendlujem, ali opet tu su moje kolege koje zaista, mislio sam da ću ja biti njima vodič kao neki stariji, ozbiljniji kolega, u suštini su oni meni veliki vetar u leđa, tako da lako podnesemo sve to. Ja se ovim putem i njima zahvaljujem što su imali sluha i naravno i ljudima iz svoje matične kuće, tako da sam uspevao da sa jedne probe trčim na drugu probu, nadam se uvek svež, zadovoljan i sa novim idejama i mislim da će sve to uroditi dobrim plodom. Sve ovo što smo već do sada rekli, mislim da je sasvim dovoljno da publika shvati koliko je ovo zapravo jedan važan, značajan projekat, baš zbog toga što mladi preuzeli inicijativu da tako nešto rade. Ako treba da izvemo neku poruku, šta bi to bilo, zbog čega publika treba da dođe da isprati ovu premijeru? Publika treba da dođe ne samo zbog ove premijere, publika treba stalno da dolazi u pozorište, jer pozorište jeste izvor svega. Izvor i lepih misli, izvor lepih želja, dobrog osjećanja, izvor života, baš što se nas glumaca tiče. I to je nešto što mi želimo da svakim projektom jednostavno opomenemo publiku, da vode računa i o nekim lepim stvarima. Znam da svi živimo jako teško, jako brzo, nemamo vremena, para, volje, ali
teatar treba da bude jedna vrsta bega za, od svih tih problema. Projekat i predstava Treći svetski rat upravo pruža tu vrstu rešenja, tako da pozivam sve svoje sugrađane da zaborave na sve svoje probleme, da samo dođu i da se svi zajedno dobro zabavimo, jer mi to radimo spremajući ovaj projekat i nadam se da će se i oni jako lepo zabavljati gledajući našu predstavu, zaboraviti na sve i samo se dobro nasmijati. Ja na kraju zaista nemam više šta da dodam, mislim da je ovo bio sasvim dobar poziv i da će publika zaista prepoznati ovu šansu i doći da vas sve podrži, a i da isprati zaista jednu dobru komediju. Hvala i puno sreće. Hvala vama. Mladi, uspešni, talentovani preuzimaju inicijativu i to je ono što ćemo i mi u svakom slučaju podržati i biti tu da ispratimo svaku akciju. Pozivamo još jednom sve, predpremijera predstave Treći svetski rat, 2. jula u pozorištu Lutaka u Nišu od 19 sati, nakon toga u Mikseru u Beogradu 4. jula od 21. Ostanite uz Kapital magazin.